bih ja rekla da je teška godina, ja bih rekla da je jedna specifična godina. Ovaj, zavisi kako gledate na život, kao i na čašu polupunu ili poluprazno. Sad, ja sam ove godine postala majka drugi put, postala sam Katina mama. Kako mogu da gledam na godinu gde sam postala mama jedne devojčice na tešku godinu? To je za mene jako lepa godina. Znači što, rekla si da više nećeš snimati tužne pesme, da samo ćemo sad malo neku agresivniju kampanju od tebe očekujemo, da će biti feminističke, šta nas spremaš sledeće i kakav će biti ton novih pesma? Pa ja sam poznata kao velika lažljivica, tako da ne uzimajte za ozbiljno to što ja kažem.